Dalila Dragović u pušionici je razgovarala sa Miljanom Kulić i Milicom Veselinović o Filipu Caru i Ani Jovanović, jer ih je ponovo zatekla zajedno. Slagala mu ova stvari, rekla je Dalila. Koja? Zbunila se Milica. Dežurna, sad je postala ratnica na terenu, dodala je Dragovićka. Da li je moguće, opet isto? Bože, pitala je Veselinovićeva. Jedva je čekala, ma neka, samo da se ovo završi, da je ne gledam više. Još sam danas saznala da je kad sam plakala skoro, slagala mu stvari i uzimala slatkiše, on kao meni odvojio čokolade. Užas, šta više da kažem, ja sam slomljena, utučena, jadna i bedna, fuj, a opet sam takva osoba da se izdignem iz svake situacije, ali džaba, brate, nastavila je Dalila.